U suštini u igri može da se izabere klasa, tako da u startu smo kao wizard i kontrolerima kastujemo spelove, tako da moramo da izvedemo određen pokret. To im je cilj da prođu kroz onu kapiju, meni je cilj da isprečem. Ovde pravimo igru za virtualnu realnost. Igra je namenjena svim ljudima koji imaju zapravo uređaj HTC Vive ili Oculus Rift koji podržavaju tu igru. I namenjeno je bukvalno svima koji vole neke igre koje su vezane za magiju, za streljaštvo. VR je vrlo pogodan za firme i za bilo koje klijente koji imaju neke potrebe da nešto reklamiraju, neku firmu ili neki proizvod, jer je veoma interesantno kao marketinški potez da se to pokaže na tim eventima. Tako da imamo dosta klijenta koji jednostavno žele da prikažu nešto interesantno kroz tu virtualnu realnost. Radili smo znači za Doritos, za Lacoste, za Ferrari satove, tako da ima i većih i manjih kompanija, ovo su neke koje malo veće koje sam naveo. Ogroman je znači što možemo da radimo ovako u timu, ovde u startupu zajedno, jer takav je ovaj posao da jednostavno mnogo znači biti u istom prostoru, raditi zajedno sa timom koji su na istom mestu.